Sorry, sorry, mislim... Da malo, pazi kod voze. Sorry. Šta je štrajka? Nemo, te... Ti stvarno, pa te nemoj. Nemoj. Nemoj! Pusti, pusti se nekada, vidi da ja, najde. Zašto uvijek ovo meni događa? Zašto? Zašto uvijek ja? Pa Bože, ja sam mislio da ti trebaš biti uzmeren u ovakvim situacijama, kad me maltretiraju, da me obraniš. Pa, pa kakav si ti to Bog kad te nema kad te treba? Ma, ti misli da ću ja morati uzeti stvar u svoje ruke, jer mi ti apsolutno ništa ne pomažeš. Jer sad šta napravim? Šta je ovo? Upisi u boks. Dosta te maltretiranja, dođi kod nas i ujačaj svoj tijelo. Ovo čak nije loša ideja, zapravo ovo je odlična ideja. Ovo mi treba, tako ću ujačati i osjetiti se Marko za ono što me učinio. Samo upisati taj boks. Jeste, momci. Baba.
u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Braće i sestre, Isus nam govori u Evanđelju, ako te netko udari po jednom obrazu, okreni mu drugi. Naša jakost nije u tome da nekomu vratimo udarac, nego da nekome uzvratimo dobrotu. Jer ga Isus na križ podnio sve naše slabosti i grijehe. Zato mu predajemo svoje grijehe, mržnje, osvete. Pokajmo se i on će nam oprostiti. Tako isprazno sad, molim te oprosti mi i ti si me naučio da je istinska snaga u praštanju. Molim te Bože, daj mi snagi da oprostim svima kojima sam učinio zlo, svima kojima sam se osvetio, molim te. Marko, prijatelju, oprosti mi, oprosti mi, napokon sam smogao snage da zadržim tvoj oprost. Možeš mi oprostiti, osvetio sam ti se, a zapravo nisam to htio, išao sam bez Boga i sad se osjećam tako isprazno. Hoćeš li mi oprostiti? Oprostit ću ti. Hvala. Hvala ti što me u mojim slabostima jačaš.